Prema rečima Jozefine Skenderović, koja je više od 30 godina član sekcije, rad sa slamom je veoma kreativan, lep i koristan, jer postoji mnogo načina da se u povodu praznika ili drugih svečanosti mogu ukrasiti razni predmeti. Ističe da rad sa slamom nije težak. Pa ništa nije teško ako volite. Znači, ova tehnika je laka. Znači, nema tu nekog problema. Jedino što je, ako se može kazati da postoji nekakva težina, onda je to u vremenu koje vam treba. Znači, ako mislite se požuriti, onda nemojte ni početi raditi. Znači, vreme je ono koje, da bi nešto ispalo i da bi rad ispao što bolje, onda ako nemate 2 sata vremena, onda nemojte ni početi. Ali sama tehnika, kad je savladate, mada se ona uči čitav život, ona nema neku težinu. Znači, to je lak materijal, prirodan, podatan, a kad ga naučite obrađivati, ako imate malu tu umjetničku žicu, onda vam mašta proradi, tako da to je u stvari, ja ne mogu ni govoriti da je to teško. Znači, to je u stvari krasno, divno, ako volite i ako znate. Postoje mnogo ideja i motiva za ukrašavanje i rad sa slamom. Najviše se mogu naći u oči Božića i Uskrsa, koji predstavljaju najveće hrišćanske praznike. Za izradu kvalitetnih radova od slame potreban je dugogodišnji rad i posvećenost. Za ozbiljnim bavljenjem slamom, znači, vi trebate ipak jedan staž, znate, i osnovna škola traje 8 godina. Znači, tako vam je i u slami. Znači, par godina trebate da steknete neku rutinu i da biste se mogli baviti nekim ozbiljnim radom. Ali sa sitnicama, za to vreme se u stvari, dok ne steknete tu rutinu, vi radite sitnice. I ovo su jako zgodne sitnice koje možete iskoristiti i pokloniti. Svi koji žele da se priključe slamarskoj sekciji mogu to učiniti svakog utorka od 18 do 20 časova u Hrvatskoj čitaonici u ulici Bele Gabrića. Materijal za rad svakom novom članu je obezbeđen.